O, DJ-kiniš, man. E, ovo je muška boja crvena, pogledaj. Ovo je jače. Namožemo ko majmuna ide u kurce. Što ga ja namožemo, ne? Ja namožem majmuna. Nema, snima Brauka Vigo. Da, da, tvoje čuti. Mogu se pit tri guca, ti želiš biti naš pica. Ja, moraš dog face napraviti. Da! Ne, još. U pušmi. E, bih se snimio Ronijom komentar, nama sam niko. Dog face! E, napravi ovo. Ja, tako bih više.